Dobar dan svima. Evo mi smo vam došli u goste, jer nas primate. Dobro. Godišnjim planom rada škole, srednje škole Brus, predviđeno je da maturanti rade jednu zajedničku radionicu sa korisnicima društva MNLR iz Brusa i više je to zamišljeno kao jedno zajedničko druženje i da prosto upoznamo ljude koji žive tu pored nas, odnosno da se ne osete onako usamljeno, pa smo iz tog razloga došli. Ja svoje učenike iz sociologije učim da su elementi društvene strukture pojedinci, odnosno svi mi činimo društvo i kako je nama, tako je i društvo. Znači, eto, prosto danas smo ovde da jedni drugima ulepšamo dan, a i da zadovoljimo te neke, ovako što bi rekli, forme, mada je ovo mnogo više od zadovoljavanja forme, jer svi su učenici bili oduševljeni kad smo razgovarali o tome da dođemo u obilazak ovim ljudima koji ovde žive i rade. Na zadovoljstvo obostrano, znači jedna zajednička radionica, do sada smo to radili na drugačiji način, tako što smo mi radili i oni su dolazili, znači, da nam kažu kako bi želeli da to izgleda, sada se to malo promenilo, pa su oni došli da zajednički odrade to sa nama i hvala im na tome. Nastavlja se saradnja sa srednjom školom Brus, sa profesoricom Snežom, sa svim profesorima iz srednje škole kao i sa kolektivom cijelim. Mi smo tu da uvek budemo i da primimo, znači, rado naše drage goste, a isto smo tako i da odemo kod njih, da prosto to je ono što mi radimo, da sarađujemo, da radimo i da budemo vidni u svemu onome što radimo. Ja moram samo da napomenim i da se zahvalim ovoj generaciji, to je generacija koja od prvog razreda prati naš rad i svakodnevno u svim aktivnostima koje smo imali, a trebala nam je pomoć, oni su bili tu za nas. To je generacija 2000-to, a to je zato što smo imali dve sestre od naših korisnika koje su uvek bile tu sa svojim društvom da nama pomognu u našem radu i na tome im nesebično hvala. Vi ćete u petak biti njihovi gosti. Da, u petak idemo da pokažemo ono što smo mi radili i što ste vi snimali i što smo gledalci imali priliku da vide vaši. Jedna radionica, znači, koja je bila posvećena Uskrsu. Sada idemo da prezentujemo naše radove, ne samo u srednju, nego u sve škole koliko budemo postigli, a mislim da ćemo ovo obići sve na terenu da pokažemo koliko mi znamo i možemo. Ja sam neko ovde ko dolazi već dugi niz godina, maltene od svog prvog razreda i neke još moje drugarice i meni je jako drago što smo eto mogli malo većem broju da dođemo i da zajedno radimo sa njima eto te neke pozivnice za maturu koje trebaju ujedno i nama i ujedno smo svi zajedno radili i mislim da je ovo baš bilo lijepo provedeno i korisno provedeno vreme. Meni je jako drago što smo se okupili danas ovdje, da svi zajedno udružimo svoje snage i da je tu lepšamo i njima dan i nama ispunimo tim nekim zadovoljstvom, jer realno predivni su svi zajedno i mislim da je ovo potrebno da svakodnevno se ovako okupljamo, jer oni su posebni i imaju neku energiju koja prija svima i odgovara. I baš mi je drago što sam ovdje sa ostalim. Jesi li prvi put? Ne, ovdje sam bukvalno od prvog razreda. Isidorin brat, znamo se od malena i drugarica još jedna, njen brat je također ovdje. I ovdje sam bukvalno od malena, jako mi je drago zbog toga. Drago mi je što smo došli ovdje, da stvarno mi je ulepšan dan. Sad upoznao sam se sa drugarom jednim, pravili smo malo pozivnice. Bilo njima lepo, verovatno i njima bilo lepo da imaju posetu ovde, da se osjećaju malo drugačije i ulepšili smo sigurno i njima dan. Kako je rekla Ana, stvarno možemo da bude ovako nešto češće, ne samo jednom, na primjer, za tu maturu, možda bude jednom mesečno da dođemo kod njih malo, da se družimo s njima kao što smo se družili danas i stvarno je bilo super.